I počnemo ljudi da se igramo Brawl Stars, kao što vidite. I pa ne znam kako uđite u ovaj balkanska armija, ajmo ljudi uđite, ni da nije ušao, jebem ga. Pivex. Jebi se. Vidite. 39.400 je seriji. Mučni Jusik Brawler 350. O, gle. Ajmo malo s Bibi, ajmo. Užu solo su dobro. O, jao ljudi. Ne samo Riko. On ide nakon nas. Mrzim Rika. I nikad ga neću ni dobijem. Vlašaš. Samo ne se ću ga dobijem nekad. Što nije gotovo? Na temu thumbnail će bude igramo. Junači thumbnail. Ko će to krade? Ajde. Pogodi me. O, ja mislim nisi me pogodio. A, jesi sad? Ne seri, brate. Jao, Bibi. Brate, mor me pogodili. Uči da ciljaš. Ne mogu lika, ljudi jaki. Ali dobri su. Srećemo sa Bibi. Bruke sjega, bruke. Aj sam, hajka. Da, se nećemo doći. Malo ćemo manje. Mislim, možemo mi 20. Nisam rekao da. Neću 20. Li. Koliko dijelam damage ja? Lile, rešavaj je nič. Dobro, rešavam gi. Ja mnogo djela ne mišam. Jedanes! Seri. Giusto čega ne si hil. Vrati.
Ljudi, kakav vi, brate. Oj, dobar mnogo. Ja. Bulje je jak, ljudi. Kad ne budem seli na 10. Na 10. par ima vidjeti. Kasnije puno pucamo, prvo šeli. Hoću da pa ću posle za bula da skupim. Ja nisam rekao i bul je jak. Ali fora što ja ovo sve snimam, brate. Ide na YouTube, brate. Ma nema šta više naći protivaci. Zbula mora se dijati puno da bi izjavno razumio. Najdobriji kot. Gledajte kako je. A treba da je visok bul. A pa da je visok. Ne možno da vidim. Ne možno da vidim. Šta ćeš? Šta ćeš, ubij me, jebem. Dobri smo. Ljudi. Ljudi, da savnjamo. Ja što uvijek kažem da vidim da sam. I želim da se resio. A da je ja ovdje reći na da se vidi. Sad neki igramo to. Sad ću na 7 minut da pomenim. Nema šanse. Vrate, nisam u minus. Minus 1. Gdje se neki koristim? Jao. Čelina u solo sam sad. To nema reći. I koliko ću na to? Kupim koji jezik, koliko ću na to? Djela pino debiče. Nijem prema nema najviše po meni. Ima i svi ljudi stvarno. Ja samo kažem. Jao. Možda on ga snijeg disa. Ni seri. I gotovo. Dobro. Šalim, brate, i fino. Game.
A zašto se sjegu sad? Mi nikako nije. Jebe, ali ti budao. Te begaš. Jok joj. Daj nemoj. Sve što čujete ništa ne čujete. Ajde bre. Pukni ga. Ne mogu možda pukne. Ne telefon. Sve si? Dobro. Jesi nikad Biblija? Nisam trebala morati se. I ljudi. Televizor će svi razbaciti. Gleda. Što se držimo? Proslava. Ni seri. Ja brzo. I to je nešto. Umrti se. Imamo 98. Bravo. Rosa. Non mi distrerò per un guardare. Guarda, dve kutije. Pa jao, kako me zajebaj. Bule, đubre, jedno svincu. Ljudi. Riesci izraz. Ja mogu uzeti. I trofej. Ja mu kažem. Bem jadno. Nije jadno mnogo skida. Još i hijelima ih bem tipitije. Brate, mnogo skida pem. Nemam košte pa da je putem za njega. Nemam rosu. A pem je gadna, brate. Mogu ja protiv pem. Može! Sad malo nije ni fair, brate. Brate, nije fair. Mnogo jaka pem. Kup moj kurac. Jaka. Je toliko jaka. Ovo je dobro razlažem. Imamo mi kad više trofeja. I ja snimam još jednu. Neću dugo epizodu.
Još ovim po drugu epizodu. Samo ću ja malo da skratim. Neću. Ne skraćujem. Ne pravim mnogo dugi epizodi. Okrijete malo su. Nikad 1000 poslije to lagano. Ovako. 130 mogu ja. Hajde bez ovo, pa nije opet toliko. Ni seriji. Ni 6. ran. Dobro, da ne koristim. Koji bramor? Ovaj je dobro isto. To nije dobro. I to dobro. Moga mi jeste dobro. Dobro je. Okej. Stvarno dobar, ljudi. Ne zjevam se. Ne mora ti se on gadan. Jesi ja njom priznajem, ali ganjan je stvarno. Jao. To, pucaj. To. Jao, jebem mi ti bitije. I pičko. Yo, pljumašiga. A dobro! Dođi dole kod mene. Dobro, ne ćuti. Ne viš da hoću napraviti. Ne, dobro, briga me. Imaj se. Kurac je se hijela, kurac. Što nina. Što hoće da ga jebemo. Kurac je mu se hijela. Neke epizode i 20 minuta. Ne mora gledati cijelu epizodu, sam da vam kažem. Ovo snimam zbog vas. Neki put bi iznervirao kolca. Kolca sabije.
seri! 6 trofeja. 5. Jeste. Ja. Gdje moje? Hajde koliko hoćete epizoda sad da vam kažem. I vidite. Ako gledate, vi što govorim. Vidite kad sjeću vam na ovom klipu. Ja gledam klipu, ja sam poštenski. A jebote, kuljenjenj. Jebote, kurac te jebo. Kurac te jebo, kurac te jebo, kurac te jebo. Jebote kurac, jebote. Jebote, što te jebo, jebote. Te jebo. Jebote, dobili ste kurac da vam udam. Ja dudu. Ja, što su pokvareni. Ja vam kažem, stvarno su pokvareni po meni. Ja. Jebem li. Dok su ovaj klipi izedi, to je prođe si vreme. Sad sam sve mogu da mi izgleda. I? Ja, ne puknute. Da ti samo sad čekam. Ne krov još. Ne Spike, on je gad. Bija sam Spike. Kakav me niče. Kurac me je. Kurate nam. Kurac nam. Ja jebem li ti mečovi. Ne, ajde da. Neće da mi da onu kući. Vulo, neće. Neće mi da ne bude. Če. Ja moram sad. Brate, mora se pojaviti. Jebote. Ni seri! Da smo dobro odigrali. Moram ju 4 skupljati ga. Olea bi. Moram da imamo 4 olea. Moram.
Ну що, добре. Ставіться, ні, навіщо трохи. І навіть щось гомся ніяк монастир. Дорого котя. Вітаре ходاره. На кого буде з ними? А крейтерся. Айде, бре, седмий. Бре, си мало добия трофея. Айде, окей. Трети, айде. Айде! Айде, Леоне! Да си не труди люди. Мога да убия. Кой глупан? Nisam uspela. Ne, nisam. Ajmo da otvaram. Kurac. Izvon ništa ne budu danas. Ništa nije bilo, nija. Jebao me, kurac. To je bilo to do ovog prihnaci, da ako osjeća like, preplatite se da bi jebali pijek sa